mislim da moramo da ispoštavamo publiku, barem toliko dugujemo. Ovo je bomber, želim da poguramo ovu moju braću, ja nosim bomber i lažima, hiperbolisanjem i preveličavanjem laži
nama pravi problem na ličnim osnovama, zašto smo mi Klinci. Mi imamo neke porednice koje stoji za nas, mi imamo prezimena koje stoji za nas i koje moramo da, čiji obraz moramo da čuvamo. Tako da svi ti odvratni natpisi, svi ti odvratni naslovi su stvarno previše i ovim putem molim medije da malo nauče se kontrolišu, jer stvarno uvek smo tu za sve i uvek smo tu da, da damo intervju, da damo izjavu. Ja molim medije da imaju poštovanje prema nama, isto kao što imamo poštovanje prema njima, da naše privatnosti čuvaju bare malo. Samo mislim da je realna odgovornost i na nama kao i na medijima da ako već komuniciramo sa ogromnim auditorijumom, da im šaljimo pravi poruku. Hoćemo da kažemo, kume? Neće, ja ću jedan. Eto, možda se jedna nađe na, na tom našem intervju. Nekako kad god se to najavi, ume da se onako izjavljaju u našem periodu. Nije novembar, naš dan, mi sledeće nedelje ulazimo u studio, završavamo, započeli smo. Tako da, nemam neko da izdvojim, imam ja neke svoje duete, on ima svoje, imamo i taj jedan zajednički, onda se nadamo da će se ostvariti, tako da, neće mi sazvati do toga. Novembra, pardon, novembra.